Tokom prvog upisnog roka na Akademiji tehničko-vaspitačkih strukovnih studija Odsek Pirot ostalo je 17 slobodnih mesta na smeru strukovni vaspitač za rad sa decom u predškolskoj ustanovi, dok su na smeru poslovni informacioni sistemi budžetska mesta popunjena. Prema rečima Maje Veličkov, šefa studentske službe, ove godine vlada veliko interesovanje kandidata za smer poslovni informacioni sistemi. Tokom prvog upisnog kruga upisano je 43 studenta na budžetu na smeru za strukovnog vaspitača, to su osnovne studije. Ostalo je 17 slobodnih mesta na budžetu i 40 slobodnih mesta na samofinansiranju. Što se tiče smera poslovni informacioni sistemi, budžet je popunjen i imamo još 7 slobodnih mesta na samofinansiranju. Master strukovne studije su ove godine imale 3 studenta na budžetu, ta mesta su popunjena, takođe je upisano 16 samofinansirajućih studenta i ostalo je 44 slobodnih mesta za strukovnog master vaspitača. Prijavljivanje kandidata u prostorijama odseka za drugi upisni rok počeće 28. avgusta i trajaće do 30. Kandidati mogu prijavu podneti elektronskim putem preko portala Studis od 1. do 30. avgusta. U drugom konkursnom roku, koji će biti od 28. avgusta i trajaće do 8. septembra, studenti će takođe polagati prijemni ispit. Za strukovnog vaspitača polaže se srpski jezik i književnost, a i test informisanosti, opšte informisanosti i kulture. Na poslovnim informacionim sistemima test će biti iz matematike i takođe test iz opšte informisanosti i kulture. Prijem dokumenata obavit će se od 28. do 30. avgusta, a prijemni ispit održat će se 1. septembra. Upis kandidata biće 7. i 8. septembra. Objavljivanje konačne rang liste biće 5. septembra, dok će se upis primljenih kandidata obaviti 7. i 8. Tokom leta rad studentske službe je u periodu od 8 do 15 sati, a svi zainteresovani mogu dobiti informacije i pozivom na broj 010 345 253.